Dobro večer, poštovani gledalci. Gledate emisiju Studio Knjaževac Infa, u kojoj je večeras naš gost, gospodin Mlađan Dinkić, lider Ujedinjenih regiona Srbije, šef poslaničke grupe regiona u Skupštini Srbije i predsednik G17+. Dobro večer i dobrodošli u Knjaževac i dobrodošli u naš program. Bolje vas našao. Gospodine Dinkiću, ne propuštate priliku da kad god dođete u opštinu Knjaževac, skoknete do Stare planine. I u našu emisiju došli ste sa Stare planine. Kakve utiske nosite? Pa jeste, sad se više ne sećam, jedno 5-6 godina kad smo prvi put pričali o tome da treba razviti turizam na Staroj planini, sam tada prvi put išao i od tada, naravno, ne propuštam priliku da uvek obiđem ono što se radi, da vidim šta se uradilo. Ove godine su vjerojatno najveći radovi od kada je uopšte početa ta cela ideja sa vraćanjem turizma na Staru planinu i vidim da hotel koji se gradi na Jabučkom ravništu zaista je veliki hotel i ozbiljna je gradnja u pitanju. Biće gotov do kraja ove godine, tako kažu građevinari. Sad se rade unutra završni radovi, treba nameštaj da se opreme i tako dalje. Nekih 450 turista će tu moći se smestiti, to je već sada već jedan ozbiljan smešteni kapacitet. I radi se prva gondola uopšte u Srbiji, upravo na Staroj planini, koja ide iz podnožja hotela pa do gore ka Babinom zubu, još jedna četvorosada žičara, staze za skijaše, ali ono što je najvažnije, ta gondola će da omogućiti ljudima da dolaze tamo cele godine, jer kad se popnete na vrh te gondola, bivali smo sada nekim terenskim vozilima, tu će se napraviti jedan restoran, ljudi će moći da šete i voze bicikle, tako da ja verujem da će Stara planina biti podjednako atraktivna i leti i zimi, faktički celogodišnji turizam je planirano da bude na Staroj planini. Ono što je meni u stvari bilo veoma drago, kad smo stali da doručkujemo u Kalni, živnulo je to mesto, ne možete prepoznati kako je izgledalo pre 5 godina, delovalo je kao ako gledate one stare filmove sa Divljeg zapada kad dođete u neko mesto gde nema žive duše, prašnjavo i tako dalje. Sada je živo, sedi narod po kafanama, radnici koji grade hotel uveče kad dođu, kaže ima 3-400 ljudi koji su tu, spavaju, plaćaju te krevete, ljudi imaju da prodaju hranu. Tako da će tek kada se završi hotel, oni moći naravno i da se bave dodatno poljoprivredom, da imaju kome da prodaju tu zdravu hranu, tradicionalna jela iz ovoga kraja. To ne važi samo za Kalnu, važi za ceo Knjaževac, za svu okolinu. I ono što jeste važno, da zaustavimo odlazak mladih sa ovog područja. Ja se nadam da će uskoro ovde, ne znam šta je na tome urađeno, ali bila je naša ideja da se ovde jedno deljenje turističke škole otvore, odnosno da se deca koja su u Knjaževcu obučavaju i za rad sutra u tim ugostiteljskim objektima. Postoji odeljenje za turističke tehničare u tehničkoj školi, da. E, to je dobro, jer mislim da je ovo samo prvi hotel. Ono što je nekad se desilo na Zlatiboru i na Kopaoniku, da je država izgradila prvi hotel i infrastrukturu, znači sve vodu, kanalizaciju, puteve i sve ostalo. Kasnije je dalo podstrek i privatnom kapitalu da i on tamo ulaže, pa imamo sada sve tamo mešano i Zlatibor je najpoznatiji sada po planinskom turizmu u Srbiji, Kopaonik je po zimskom turizmu, a ja mislim da će Stara planina biti centar turizma u jugoističnoj Srbiji i verujem da ovo što je država sada ulagala prethodnih godina u izgradnju svega toga, infrastrukture, žičara i hotela, na kraju će se višestruko isplatiti, pre svega ne samo kroz prihode od turizma, nego kroz ustavljanje mladih da odlaze iz ovog kraja, jer taj kraj je sada, ranije kad odete i sada kad pogledate, uglavnom stariji ljudi žive, malo je vrlo mladih, škole su gotovo prazne, nekada je tu bilo mnogo više dece, niko nije tu vidio nikakvu perspektivu, svi su uživali u prirodnim lepotama, ali te lepote nisu bile nikome dostupne, sem baš onim najupornijim ljudima i zaljubljenicima prirode. Ovako smo nastojali da napravimo nešto, da ne remetimo tu prirodu, ali da učinimo dostupnim posetiocima, a da lokalnom stanovništvu omogućimo da može da uživa takođe tamo, ali i da zaradi nešto od toga. To je ideja i vrlo sam zadovoljan kako to ide.
Ova sezona prva će biti nulta sezona, dakle, neće to biti ono najsavršenije, jer ima taj hotel tek treba da se uhoda, znate, kad se to sve završi ogromno je, dok se uhoda personal, sve ostalo, drugo, gradit će se tu još hotela u narednom periodu, ne znam da li će stići da se napravi veštački sneg na svim stazama, s obzirom da su ti tenderi za javne, tenderi i javne nabavke su u toku, para obezbeđene, ali nisu završene, ali daleko se mnogo više uradilo nego što je do sada bilo i sada već možemo da kažemo daleko ovo je došao sa pirotske strane, bit će struja na Jabučkom ravništu, da mi sad tamo imamo kompletnu infrastrukturu i samo je pitanje vremena kako će se to dograđivati, ali sigurno da Stara planina sada postaje ozbiljan turistički centar. Dakle, vi ste kao neko ko već nekoliko godina insistira na razvoju turizma, odnosno turističkog centra na Babinom zubu, na Staroj planini, zadovoljni? Jesam zadovoljan, zadovoljan sam dobrim početkom. Znači, ovo nije kraj, ovo je tek početak, jer treba uraditi dobro i puteve, i ovaj od Svrljiga do Kalne treba uraditi, on će biti delimično gotov do ove sezone sa nekih 8 km, treba od Kalne do Babinog zuba, ovaj deo koji je loš, on se sada radi i bit će gotov do sezone, znači ovaj put uz planinu će biti dobar, ali treba raditi dosta i na marketingu, na usavršavanju ljudi, edukaciji da, i... Ali ovo je odličan početak. Znači, sad će biti dovoljno staza za skijaše, bit će 13 km staza, već od ove sezone. Dakle, moći će da dođu ljudi koji ne idu tamo samo na jedan dan, nego tamo da spavaju. I to je sad šansa i za Knjaževac da sada smisli neke sadržaje, da privuče malo ljudi da svrate i ovde da pogledaju nešto u okolini što je atraktivno. Ja samo mogu da kažem da san Knjaževčana o Staroj planini počeo da se ostvaruje. I veoma sam srećan zbog toga. A rekla bih i vaš. I moje je to bio san, jer je meni na početku delovalo da je to jako teško, jer sam video kad sam prvi put tamo otišao prelepu planinu i ono malo odmorilišta simpatičnih na Babinom zubu sam shvatio da je nedovoljno za sve to i trebalo je pronaći neku lokaciju gde će se sve to graditi i onda smo angažovali Kanađane kao konsultante svoje vreme dok sam bio još u vladi i oni su preporučili Jabučko ravnište, sve smo radili po njihovim tim planovima vezano za staze, tamo tek ima mesta da se to širi ka onoj bugarskoj strani planine pa da se sve skijama maltene dođe do te strane i to bi trebalo u najrednijih 5 do 10 godina postane zaista ozbiljno mesto za turizam u Srbiji. Dobro. U malim sredinama poput naše uvek volimo kad dođe neko iz velikih centara da sa njim popričamo o važnim ekonomskim i političkim temama, a ja sam sigurna da naši gledaoci žele da čuju vaše mišljenje upravo o tim temama. U jednom od intervjua nedavno ste izjavili da vlada ne sluša glas privrede i da postoji bojazan da dođe do novog talasa otpuštenja i Srbija ponovo uđe u recesiju. Koji je način da se to spreči, gospodine Dinkić? Pa činjenica da nije dobra ekonomska situacija, da evo, mi smo nekako to leto svi zajedno bilo nam je prijatno leto jer je bilo lepo vreme, ali u suštini ekonomska, lakše je bilo leti, sad ćemo tek da vidimo kada se pogorša vreme, kada dođe sad jesen, kada se vratimo u svakodnevni život, da nažalost loša ekonomska situacija. To se vidi iz statističkih podataka da je u julu mesecu po prvi put posle 16 meseci ponovo bruto domaći proizvod bio negativan, dakle nemamo rast nego je krenuo na dole, da imamo i pad industrijske proizvodnje i osetno usporavanje rasta izvoza i povećanje rasta uvoza. Dakle, to su jako negativni podaci, vidjet ćemo kako će ići do kraja ovog kvartala, ali mislim da to mora da bude alarm da nešto treba da se napravi, da se učini. Nisam siguran da vlada ozbiljno shvata tu situaciju, a što se tiče privrede, ona je svesna te teške pozicije, nelikvidnost je ogromna i mislim da bi morao da se pronađe način da se upumpa više likvidnosti jeftinijeg novca u privredu. Ono što odmah bi moglo da se uradi je da Narodna banka spusti obaveznu rezervu bankama ukoliko one plasiraju taj novac privredi i poljoprivredi. Dakle, može se odmah intervenisati. Znam da budžet nema neki veliki manevarski prostor, ali ipak smatram da je prerano ukinuo antikrizne mere. Dakle, vlada imala antikrizne mere sve do početka juna, one su ukinute, međutim, daleko od toga da je kriza prošla i u tom smislu
Ne znam šta će se faktički događati. Dosta zavisimo i od inostranstva, da budemo tu potpuno otvoreni. Tamo tendencije isto nisu baš sjajne, da evropska zona sada takođe je dosta turbulentna i čak i Nemačka koja je prošle godine zapravo svojim oporavkom povukla i neki naš blagi oporavak, sada je opet i ona u dosta problematičnoj situaciji. Tako da sada vlada bi morala svakog domaćeg i stranog investitora da vuče za rukav da nešto uradi za posle ljude, da da sve moguće olakšice, a centralna banka da ubaci što više novca u privredu kako bi se likvidnost poboljšala, ali ja mislim da trenutno oni nisu još uvek svesni ove situacije, a obično kad se ta situacija dogodi, onda su štete veće. A jesmo li bliži ili dalje od Evropske unije i koliko događaj na Kosovu i Metohiji mogu da uspore naš proces pridruživanja Uniji? Mi ćemo dobiti, ja sam uveren, status kandidata i to je dobro, status kandidata za članstvo. Ali mi moramo da budemo svesni da će put ka Evropskoj uniji biti dugačak i da mi ne treba da samo pričamo o tom putu u Evropskoj uniji. Oni koji su zaduženi u vladi da vode integracije treba time da se bave svaki dan, a mi treba da vidimo čega ćemo i kako da živimo dok ne uđemo u Evropsku uniju. Jer neće nama Evropska unija rešiti naše probleme. Mi ako ih sami ne rešimo, niko ih neće rešiti. Nama treba integracije da pomognu da dobijemo putokaz šta i kako uraditi, ali sami mi moramo to da rešimo i oslanjanje samo na Evropu da ona će sama od sebe rešiti na probleme, to je besmislica. Ljudi u Srbiji to moraju, mi i Srbi moramo da, građani Srbije, da rešimo naše sopstvene probleme. Tako da kandidatura će biti dobijena, ali očekuje nas dugačak put iz dva razloga. Prvo, što mi sami moramo mnogo da uradimo da bismo se kvalifikovali da budemo ravnopravni članovi Evropske unije. Drugo, što sama Evropska unija ima ogromnih problema i uopšte nije više entuzijastična ka prijemu novog članstva i to je sada nešto što je nezavisno od kosovskog problema. Još kad dodamo u Srbiji i to pitanje, onda zaista dolazimo do toga da treba što više mi da se orijentišemo kako ćemo mi da rešimo neke naše probleme nevezano za članstvo, a da budemo na tom putu. Dakle, ja mislim da mi treba da budemo na putu ka Evropskoj uniji, ali da ne očekujemo od tog puta kule i gradove, nego da se uzdamo malo u našu pamet i da malo više radimo i da se bolje organizujemo, da se manje svađamo i da budemo mnogo brži i agilniji u rešavanju problema. A njih je puno. Neke stvari možemo da rešimo nezavisno od krize, to je velika partija, to je profesionalizacija upravljanja u javnim preduzećima. Dakle, možemo neke stvari koje ne zavise od drugih, nego od nas da rešimo. Treba da priznamo da je taj zakon o planiranju i izgradnji koji je donet katastrofalan i da ga treba promeniti, on je samo zakomplikovao gradnju, da ne možete na kući prozor da podignete, a da ne dobijete građevinsku dozvolu ili neku saglasnost, do, ne znam, mnogo komplikovanih stvari kada su velike firme u pitanju kad treba da grade. Treba da vidimo ko nas uopšte hrani. Nas hrani poljoprivreda i privreda, a poprilično su opterećeni. Dakle, treba ići sa onim stvarima koje mogu da se urade nezavisno od krize, ali naravno biti svestan da ne možemo baš ni brzo da se pomeramo ukoliko se i Evropa ne oporavlja od krize malo brže. Regionalizacija, decentralizacija, kako rekao ste, depolitizacija javnih preduzeća su teme o kojima vi razgovarate sa građanima u Srbiji. Mnogi vam zameraju to što o tim temama niste pričali dok ste bili u vladi. Pa pričao sam, ali često nisam imao dovoljno sagovornika, jer ja sam krenuo aktivno da se bavim time u poslednje 3 godine, od kad sam postao ministar za ekonomiju i regionalni razvoj. Ja sam zapravo u praksi, putujući Srbijom, shvatio da u mnogo opština Srbije, ali da ne kažem gotovo u svim, pa čak i u Beogradu, ima mesta bez vode, kanalizacije, struje, telefona. I da svi očekuju da vlada njima reši problem. I ako svi očekuju da vlada reši problem u desetine hiljada sela u Srbiji i 170 opština, da je to zapravo nemoguće, ne za vreme jednog mandata, nego vlada to ne može nikad ni da sagleda. Ljudi, ja, osim Rasima Ljajića, mene i Verice Kalanović, maltene ostali ministri ne putuju mnogo Srbijom i oni nisu ušli u više od 10 opština u Srbiji. Mi smo, recimo, prokrastavili celu Srbiju i opet nismo bili u stanju da rešimo sve probleme. Ja sam shvatio tada, evo imam već 2,5 godine,
da je sistem pogrešan i da ne treba vlada rešava neke probleme opština, nego da opštine treba da dobiju više novca i svoju imovinu da sami to reše. I osnovni problem centralizma je što je svo odlučivanje skoncentrisano u Beogradu, a da svi ostali su nipodaštavani, ne da im se, kaže se, ljudi u Knjaževcu nisu sposobni da reše svoje probleme, jer ne znam, nemaju znanja, nemaju ovo, nemaju ono, i tako nipodaštavanje svih naših opština i gradova dovelo je do toga da smo mi samo širili razlike u nerazvijenosti, u nejednakosti, mladi su, svako ko je završio školu, iole imao veću ambiciju, napustio svoje rodno mesto, i naravno doveli smo do toga da su se te razlike samo produbljavale. Ono što smo pokrenuli ovog proleća je bila konkretna akcija kako da decentralizujemo Srbiju, a predlog naš je bio da novac koji se zaradi od poreza na zarade u nekom gradu ostane uglavnom u tom gradu, odnosno 80% da ostane. Skupili smo preko pola miliona potpisa za tu peticiju. Mnogi su bili skeptici šta ćemo mi uraditi s tim potpisima. Mi smo pokazali da smo jedina stranka u parlamentu koja je uspala ikada, od kada je osnovana naša višepartijska parlamentarna demokratija, da jednu građansku inicijativu na potpise građana pretočimo u zakon. Mi smo uspeli u junu da usvojimo taj zakon. On stupa na snagu sledeće nedelje, znači od 1. oktobra, i od 1. oktobra recimo Knjaževac, kao i sve druge opštine i gradovi u Srbiji, imaće duplo više novca od poreza na zarade koje se ovde ostvare, plus Knjaževac će kao, nažalost, nerazvijena opština imati i nepromenjeni iznos transfera od Republike ka Knjaževcu i dobit će i dodatni transfer solidarnosti koji se uspostavio nakon što smo mi predložili da se Beograd ukine finansiranje iz republičkog budžeta, pa taj novac koji je išao do sada Beogradu, sad se raspodeljuje svima, a više manje razvijenim opštinama kao što je Knjaževac. Tako da, bit će sada više novca i u Knjaževcu od ovog zakona koji stupa na snagu od oktobra meseca. Evo, u ponedeljak se usvaja zakon o vraćanju imovine lokalnim samoupravama, konačno i to, posle 16 godina. I jedina stvar koju nismo još uvek uspeli da izguramo iz naše peticije, krupna stvar, to je direktan izbor predsednika opštine. To je prosto neverovatno. Ovo prvo što smo tražili je koštalo objektivno republičku kasu nekih 40 milijardi dinara godišnje. Nekih 400 miliona evra smo mi sa Republike prebacili nazad opštinama, dakle preraspodelili opštinama. Imovina se vraća opštinama i na neki način sve to košta, jer tako, republiku, centralnu državu, a ono što ništa nije koštalo, to je direktan izbor ljudi, da omogućimo da građani Knjaževca biraju svog predsednika opštine, a ne da ga postavlja bilo koja partijska centrala, e, to moji koalicijni partneri nisu prihvatili, što je veliki apsurd i mislim da je to velika greška. Mi ćemo nastaviti i dalje da se borimo za taj cilj, i plus pokrenuli smo sada akciju da taj dodatni novac koji dolazi u gradove i opštine ne završi u centru tog grada, jer obično i svi gradovi, pa verujem i Knjaževac, obično kad imaju nešto novca, prvo gledaju da srede centar, a zakonito se manje ulaže na periferiju. I veće su problemi ljudi koji žive u prigradskim naseljima, na periferiju, u selima, nego ovima u centru. Zato smo mi sada predložili da svaki grad i svaka opština koja dobije sada ovaj dodatni novac, promeni svoj statut ili neke propise svoje sobstvene i da omogući da mesne zajednice, odnosno sela, naselja u gradu ili van u prigradskim naseljima, da dobiju najmanje 5% ukupnog budžeta s razmernom broju stanovnika. Mi smo to predložili i u gradovima gde smo mi na vlasti u jednoj regioni Srbije, a mi imamo trenutno 13 predsednika opštine i gradonačelnika, počeši od Kragujevca, Loznice, Zaječara i tako dalje. Mi ćemo to primeniti od 1. januara. Mi ćemo pokazati kako mi mislimo da to treba uraditi celoj Srbiji, demonstrirajući to na primjeru gradova gde imamo većinu, gde to možemo da izglasamo. Tamo gde ne možemo, mi to predlažemo. To ćemo predložiti i u Knjaževcu, ali ne znamo da li će se izglasati jer ovde nemamo većinu. Ali ideja je ova, da vratimo ulogu i mesnim zajednicama i naravno da se ojačaju opštine. Kako? Tako što bi građani sad biraju ovde predsednike mesnih zajednica, ali ti predsednici mesnih zajednica i članovi saveta su tu na papiru, oni moraju da skupljaju samodoprinos od građana, građani nemaju para u ovoj krizi i tu ništa ne može mnogo da se uradi. Naša ideja je da svaka mesna zajednica u Knjaževcu, ne znam tačno koliko ih ima, dobije svoj sobstveni budžet,
tako što bi opština bila obavezna da 5% od ovog uvećenog budžeta koje će sad dobiti raspodeli srazmerno broju stanovnika po mesnim zajednicama, da građani te mesne zajednice zaberu predsednika i članove saveta, da onda oni određuju šta da se radi u njihovoj mesnoj zajednici, jer logika decentralizacije je da ljudi koji žive u nekom kraju najviše vole taj kraj u kome žive, najviše su zainteresovani da nešto urade za njega, kao što su i građani neke opštine najviše zainteresovani šta je u njihovoj opštini. Tako da, recimo, ovde to bi omogućilo da se stvori jedan aktivizam, da svi ti predsednici mesnih zajednica kada dobiju taj mali budžet se pokažu koliko su sposobni da nešto urade u svom komšiluku, a onda bi se oni kandidovali sutra za predsednika opštine ili za neke druge stvari. Mi bismo stvorili desetine hiljada aktivnih ljudi u Srbiji koji uopšte ne moraju biti članovi neke političke partije, nego ali pokreću inicijative, borci za mikro kako da kažem, mikropatrioti ili ljudi koji su lokal patrioti, kako se to kaže ovde, koji su sposobni, koji žele da rade i koji bi mogli možda uraditi i mnogo više, ne samo za svoju mesnu zajednicu, nego za opštinu, a možda i za Srbiju u celini. Kakva će sudbina biti vaše inicijative za depolitizaciju javnih preduzeća? Šta očekujete? Imate li podršku koalicionih partnera? Pa mi smo napravili taj predlog, objavit ćemo ga početkom u prvoj polovini oktobra. Suština tog predloga je da konačno depolitizujemo rad u javnim preduzećima, ne samo republičkim, nego i lokalnim, da se država i opština, znači i Republika i opština, da se povuku iz upravnih odbora, da se ukinu upravni odbori javnih preduzeća, da država ima samo kontrolnu ulogu, a da se na poštenim javnim konkursima biraju profesionalni menadžeri koji će upravljati javnim preduzećima i da ne bude važno uopšte, da to ne bude predmet partijskih podela ko ima koliku kvotu, pa ne znam, jedna partija postavlja u vodovodu, druga u kanalizaciji, treća, ne znam, u zelenilu, šta sve postoji od preduzeća u nekoj opštini, isto tako i na republičkom nivou. I da na taj način takođe da se obavežu javna preduzeća da moraju na svom, da objavljuju svoj rad svaka tri meseca, da javnost ima uvid u to kako se radi, da javnost ima uvid i u konkurs, ko se javio, kakvi su bili kandidati, ko je izabran, zašto je izabran, i da na taj način imamo profesionalno upravljanje i da javna preduzeća se od najvećih gubitaša pretvore u uslužni servis građanima, što bi trebalo da budu. Kako je sudbina tog predloga? Mi ćemo ceo taj zakon, to je zakon o izmenama zakona o javnim preduzećima, objaviti na našem web sajtu, daćemo ga naravno i u javnost, stručnim udruženjima na komentar, jer smo spremni da prihvatimo neke druge predloge ukoliko to može da se poboljša. Ne verujem da će ga usvojiti Skupština u ovom mandatu, jer je SPS javno rekao da oni nisu za ukidanje upravnih odbora, oni smatraju to, ne znam, marketingom. Ja smatram to suštinskom promenom u političkom sistemu. Jer to znači da bi se i vaša politička partija u tom slučaju morala da odrekne i članstvo u nekim upravnim odborima i postavljanja političkog direktora. Tako je, tako je. To bi značilo da bi i naša stranka, kao i sve druge stranke, ali suština ne da jedna stranka to uradi. Suština da to važi za sve, da nema niko člana nijednog upravnog odbora bilo gde i da se direktori biraju na konkursu. Ako na tom konkursu pobedi neko ko je član neke stranke, ali pošteno, to je u redu. Ali da može da pobedi neko ko nije član jedne stranke, da prosto bude to pošteno. Bude podjednaka šansa. Zašto je to važno? Polazimo od sopstvenog primjera. Ja sam svoj prvi posao dobio na jednom takvom poštenom konkursu na ekonomskom fakultetu. Javio sam se 90. godine za asistenta na ekonomskom fakultetu kod profesora Ljubomira Mađara. On je bio poznat po tome da nije hteo da čuje nikakve urgencije ni za koga generalno, a kamoli za izbor svog asistenta, tako da ako bi mu neko urgirao, on je kao inadžija radio sasvim suprotno. Uopšte to za njega bilo pravilo, tako da sam imao sreće, ja sam imao pošten konkurs, ja sam tu bez ikakve veze, niti sam bio član nikakve partije tada, niti sam imao pomoć bilo koga, se zaposlio i dobro znam koliko je to važno da nema nepravde na konkursu, a znam koliko puno nepravdi danas ima i da ljudi stvarno se opravdano su ogorčeni, da maltene ne možete da budete čistačica u domu zdravlja ili da budete lekar ili ne znam učiteljica u obdaništu, u školi ako niste član neke stranke. To je
toliko otišlo do vraga, odnosno toliko se produbilo ta politizacija, da je to verovatno jedan od najvećih razočarenja ovog demokratskog sistema za koji smo se mi zalagali od 2000. godine na ovamo. Tako da to nije ta demokratija za koju sam se ja zalagao i ja želim da budem jedan od onih koji predvode sada potpunu promenu tog sistema. Priznajem da kao neko ko je vodio stranku sam se prilagodio kao šef stranke sistemu koji su neki drugi pre mene nametnuli, jer partije koje su imale više poslanika su insistirale na tom sistemu. Ja kao neko ko nije imao većinu, nikad to nisam mogao sam da promenim, ali mislim da je to otišlo toliko daleko i duboko da mogu da priznam odgovorno zašto nisam ranije, a sad hoće da budem na čelu tog pokreta za promenu sistema i za depolitizaciju svega. Tako da, to je naš predlog. Ja mislim da je realno da se to promeni ozbiljnije u mandatu Narodne vlade, Narodne skupštine. Trenutno socijalisti su protiv toga, ali nama će decentralizacija, dakle završetak decentralizacije i regionalizacije Srbije, plus depolitizacija biti ključne dve tačke kada budemo sutra pregovarali o novoj vladi Srbije. A neko ko ne želi to da radi, neće moći da računa nas kao partnera. Da. Na jednom skupu Ujedinjenih regiona Srbije nedavno u Nišu predstavili ste svoje kandidate za buduće gradonačelnike i predsednike opština. Hoćete li istaći i ime budućeg premijera Srbije? Pa vidjet ćemo. Prvo, mi još uvek nismo... I jeste li zapravo počeli predizbornu kampanju, gospodine Dinkiću? Zvanično predizbornu kampanju krećemo od 13. novembra, imat ćemo jedan veliki skup u Beogradskoj areni i tada ćemo objaviti naš kompletan predizborni program. Što se tiče ovog događaja u Nišu, mi smo samo želeli da kažemo šta smo do sada uradili u decentralizaciji, šta imamo nameru da uradimo i da predstavimo naše kandidate za predsednike opštine i gradonačelnike koje do sada smo odlučili da izbacimo u izbornoj trci. Gospodin Milan Đokić je naš kandidat za predsednika opštine Knjaževac. Mislim da je on jako, jako sposoban. On je imao iskustva, bio je drugi čovjek opštine u jednom dosta uspešnom mandatu kada je Knjaževac počeo neke stvari da pokreće. Mislim da bi zaista jako dobro vodio Knjaževac u naredne 4 godine. Ono što nam sada predstoji je da do tog 13. novembra vidimo da li ćemo ići na izbore kao Ujedinjeni regioni Srbije sami ili će eventualno i Rasim Ljajić i njegova socijaldemokratska partija biti sa nama u koaliciji, jer mi o tome razgovaramo već nekih par meseci. Imali ste dobar rezultat u Boru? Jeste, imali smo, mi smo pobedili na izborima lokalnim u Boru pre godinu dana, to su bili ujedno i poslednji lokalni izbori i smatramo da bi bili dobri partneri na republičkim izborima. Takođe smo otvoreni za one koji nisu članovi stranaka, koji prave određene pokrete ili udruženja ako žele da nam se pridruže. Pre svega mislim tu na privrednike i na one koji su poljoprivrednici. Smatramo da bi trebalo da političari poslušaju one koji su u struci šta treba raditi u nekoj oblasti. Bez obzira što sam ja ekonomista, ja sam sklon da poslušam ono što privrednici kažu da treba uraditi u ekonomiji ili poljoprivrednici i stručnici za poljoprivredu u poljoprivredi. I vidjet ćemo, znači vidjet ćete do 13. novembra, ja mislim da u jednoj regioni Srbije sada već imaju 40 grupa građana i regionalnih lokalnih stranaka, ali mislim da to nije kraj i da ćemo imati još jači sastav do izbora, a onda ćemo razmišljati o tome da li ćemo javno saopštiti ko nam je kandidat za premijere. Ono što je sigurno, premijera uvek treba da da ona stranka koja u okviru najvećeg bloka osvoji najviše. Dakle, besmisleno je da se kandiduje premijer ukoliko niste pobedili na izborima ili ako niste prvi među strankama koje formiraju vladu. Iskustvo Koštunice iz druge njegove vlade sam pokazuje i potvrđuje da je to pravilo koje ne treba ni podaštavati, nego ga treba poštovati, jer ne možete bez većine u parlamentu. Ako imate premijera, to je samo onda figura i to je besmisleno, to je mučenje onda. Mi smo, gospodine Dinkiću, vaše gostovanje najavili na sajtu Knjaževac Info
I stiglo nam je jedno pitanje jednog našeg gledalca i ja ću da vam ga pročitam. Da li gospodin Dinkić kontaktira sa ministrom zdravlja, gospodinom Stankovićem, i da li zna da posle posete i u zdravstvenom centru Knjaževac marta 2011. nije učinio ništa na rešavanju problema u ovoj ustanovi. Ministar je sam sebi dao rok za rešenje do 1. juna, a sada je septembar mesec. Posledica nedelanja je i najavljeni štrajk u zdravstvenom centru Knjaževac, koji je najavljen za 30. septembar. Gledalac se potpisao kao Darko. Sigurno ćemo to preneti, a naravno da kontaktiram sa njim. Imamo najmanje jednom nedeljno koordinacije svih ministara koje smo mi delegirali u vladi, koje ja vodim, tako da pitaću ga šta je bilo. Znam da je bio u Knjaževcu, znam da je dobro primljen, zanima me šta je urađeno i šta se dogovorio da se uradi, tako da ne znam trenutno da vam kažem šta planira da uradi, ali ću ga ja podsjetiti. Ja imam za vas još dva pitanja. Hoćete li nam biti gost kad krene politička kampanja i hoćete li doći u Knjaževac ponovo? Ja verujem da hoću. Dakle, danas je zaista moj cilj bio da vidim kako teku radovi na Staroj planini i naravno kada sam dolazio na Staru planinu da ne dođem u Knjaževac, to ne bi bilo, to bi bila propuštena prilika da još jedno vidim neke svoje prijatelje ovde. Naravno da održim jednu tribinu političku u Knjaževcu, a siguran sam da u predizbornoj kampanji ću dolaziti ponovo. I za sam kraj, hoćete li čekati Novu godinu u hotelu na Jabučkom ravništu? To jeste moj cilj. Evo, ako prosto zavisi od toga da li će građevinari ispuniti svoje obećanje, koliko sam shvatio, oni idu svojim tempom dobrim. Ono što je sada potrebno je da ti dalekovodi koji su izgrađeni da dobiju saglasnost da puste struju, da bi moglo uopšte da se pokrene cela taj mehanizam, da se nabavi do kraja kuhinja, namešta, sad sve to ide. Znate, ono je ogroman hotel, izgraditi ono, staviti u pogon. Ako to bude spremno za Novu godinu, normalno za sve druge goste, dakle ne za mene, nego za goste, ako to bude otvoreno, ja ću biti jedan od tih prvih gostiju sigurno. Hvala vam na razgovoru i vidimo se naravno ponovo. Hvala. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija Studio Knjaževac Infa i naš gost bio je Mlađan Dinkić. Hvala na pažnji.